Dobro večer, ja sam Ela Vitković, savjetnik u Zelenom putu i danas ću da vam ispričam kako možemo prirodom da dođemo do zdravlja. Prvo o čemu ću da pričam jeste kako da izbegnete nadimanje. Znači treba da se što više hidrirate, potrebno je da dodate više hrane bogate vlaknima u ishrani. Ako konzumirate nesvarena vlakna, može doći do pojave gasova i nadimanja. Ako dodamo vodu, ona će ubrzati prolazak vlakna kroz digestivni sistem. Mogu vam pomoći i namirnice koje su bogate vodom, pomaranđe, dinje, lubenice ili paradajz. Moj savjet je da treba unositi što više tečnosti i preko čajeva i vodu naravno. Zato vam preporučujem biljnu mešavinu za mršavljenje i regulisanje metabolizma. On je prirodan regulator unutrašnjih organa i deluje smirujuće na varenje i mogu da kažem da je to prirodan dohvat ruke, zeleni put. Ja sam ga koristila i dosta sam smršala i skinula kilažu i mogla da uđem u pantalone koje nisam mogla da uđem pre korone. Tako da, eto, želim da vam saopštim moje iskustvo i takođe da vam kažem da možete da me zapratite na ovaj sajtu Zdravlje i lepota na http://zdravljelepota.ema.in.rs i mogu da vam se zahvalim na tome što ste me gledali. Ako ima nekih pitanja možete slobodno da me pitate i hvala na pažnji i doviđenja.